Da u poljoprivredi nije sve tako lepo pokazuje i ova slika koja nam stiže iz Bačkog Gradišta. Naime, Roberta Pecea zatekli smo kako preorava ovas, a to je posledica suše koja je dugo trajala. Zapravo mi tek sad vidimo koliko je poljoprivreda na otvorenom rizičan posao, jer ovih dana jug Srbije pogodio je led, a u Vojvodini suša. Na ovu temu koja ni malo nije prijatna i o kojoj ni sam domaćin verovatno nije rad da razgovara, ali ipak je zbog poštovanja prema otkosu izneo neko svoje razmišljanje. Pa em je suša, em vremenski uslovi su takvi kakvi su. Kiše možda nećemo ni dobiti, a ovde roda neće biti. Zato što neće biti roda. Su gledali, kaže, neće biti roda ni solidnog. Tako da. Pa se isplati držati ili bolje preorati, šta kažu slučaj? Ni jedno, ni drugo. Ni jedno, ni drugo. Šta posle ovoga sejati? Pa ako bude kiše, posejat ćemo 100 dana skupaj, ako ne, onda će ostati ovako. Jeste dobili šta kiše ovo zadnje vreme? Pa za 3 meseca možda 20 litara, sve u svemu. Šta se ovo dešava? Pa klimatske promjene, ne znam. Ne znam šta da vam kažem. Vidjet ćemo. Pa nema, suva je zemlja. Od dole su grudve, a gore je sitno, samo da prevenemo i ništa više. Koliko loših pšenica ima? Evo gledam i ova komšinska isto ovamo, tu je isto. Pa ja mislim da je 70% loša. E sad ovo ostalo što je, to je tako kako je. Tu ako bude 2 tone, bit ćemo jako zadovoljni. Čemu da se nadam ove godine? Pa, minusu. Pa ja mislim da će to biti tako. Šta da vam kažem, bit će to i gore. Ali da bi ova priča imala pozitivne vibracije, uprko svemu, pitali smo Roberta Pecea i za setvu, odnosno i ostale teme vezane za poljoprivredu. Pa ja imam dosta ritske zemlje, tamo je još solidno, ne kažem da je dobro, a naspram drugih solidno je. Biće možda 2 tone po jutru. Pa, suva. Suva. Ono što je posejano rano, to je niklo 100%, ovo što je posejano malo kasnije, tu već ima falično. Biće svakakvo. Pa imam i suncokreta, i soje, i kukuruza, žita, ječmo. Pa, ne kažem da je dobro, ali bilo je i loše, a nadamo se da će biti bolje. Koliko god da je teško, taj mali poljoprivredni proizvođač opstaje. I sve iz razloga što svaštari, što na jednom padne, a na drugom dobije. Dobro je što će Robert Pece na ovoj parceli na kojoj je nekad bio ovas zasejati nešto drugo, što će koliko toliko izvući dobit da pokrije minus sa ovsem kojeg upravo zaorao na nekoliko jutara.